Normalno, po prirodi stvari, gospodine predsjedniče, gospodine Popoviću, da lokalna samouprava se zalaže za jednu saradnju sa predstavnicima vlade Srbije, sa samom vladom, pre svega zbog svojih građana, zbog toga ona to i postoji, a na drugoj strani opet imamo jednu opstrukciju, što je gotovo neshvatljivo da se neke druge snage iz struje zalažu da ne postoji ta saradnja. Kako vi to komentarišete? Pa mislim da mi pokušavamo na sve moguće načine i da neke, da kažem, solidne odnose imamo sa vladom Republike Srbije, u onoj meri koliko to i sama vlada funkcioniše. Poznato je da, recimo, Ministarstvo za privredu još nije kompletno oformljeno, tako da neke komisije ili tela neka koja bi trebala da profunkcionišu još nisu oformljena, tako da nam stoji, recimo, pitanje bazena. Bazen koji je trebao biti 2012. godine završen, pa su onda bili izbori, pa je to onda prekinuto finansiranje, pa smo sad to nastavili ponovo i to je krenulo sve jednim svojim tokom, pa su došli ponovo izbori, pa je to ponovo zaustavljeno i sad imamo jednu situaciju ponovo gde Ministarstvo privrede ne funkcioniše, treba da oforme ta tela kako bi te situacije koje smo podali kod njih za plaćanje bile plaćene. Kada će to biti oformljeno, kada će to biti oformljeno, to je sad pitanje jedno, to sve zavisi od samih njih. Znači, oni nisu dovoljno organizovani da bi mogli sve da, u ovoj državi, da bi moglo sve da funkcioniše. To je jedno pitanje i sad imamo drugu stvar, a to je lokalne snage koje se nalaze ovde, lokalne partije koje na svaki način gledaju da ocrne ono što je potpuno belo po meni. Imamo primjer 1. maja, gde kažu Vladan Vasić je krivac za privatizaciju 1. maja, on je doveo Ahamuru i tako dalje. Znači, pokušava se nešto lažno i lažima da se dočara nešto što uopšte ne stoji, što nema veze jedno sa drugim. Vlada Republike Srbije je 2012. godine, znamo ko je bio u vladi Republike Srbije, gospodin iz SPS je bio premijer, Ivica Dačić, vicepremijer je gospodin Vučić i tako dalje. 2012. godine vlada Republike Srbije je prodala 1. maj, a ne Vladan Vasić i ne opština. Niti je mogla opština, niti bilo ko da prodaje, jer je to u vlasništvu Republike Srbije. Na svaka pitanja kome ćete prodati, šta ćete prodati, do momenta dok se nije zaključivao ugovor, nije se znalo kome će biti 1. maj prodao. I svi su smatrali, i ta ista vlada je smatrala da je to jedna prava privatizacija prodajom Ahamuri. U ostalom, izvinite što vas prekidam, da li je lokalna samouprava uopšte imala upliva u privatizaciju i Dragoša, Poleta, Kartaljevića, Grafike? Ni jednim momentom. U razgovorima sa agencijama za privatizaciju za bilo koju od tih pomenutih vaših firme koje se prodavale, kome se prodaju, da li će se prodati, kada će se prodati, odgovore iz agencije dobili smo, to nije na vama, to nije vaše pravo, vi nemate pravo da se u to mešate, vlada Republike Srbije je ta koja će to da reguliše. U skladu sa zakonom o privatizaciji. U skladu sa zakonom o privatizaciji. I tako je bilo. To se i desilo. Sada, ko je mogao da pretpostavi da će Ahamura dođe u takvu situaciju? To niko nije mogao da pretpostaviti. E pa sad je tu vlada ponovo ta ista koja je bila i 2012. i sada, možda još ojačan, je na ta koja treba da reguliše to, da izvrši pomoć 1. maju, da nađu načina da ta firma proradi. Jer vlada Republike Srbije svojim garancijama, odnosno garancijom kod banaka se obezbedila da ne bude oštećena. Šta je u pitanju? U pitanju su radnici. 1300-400 radnika su u pitanju. Za njih izgleda niko ne vodi račun. I tu se zalaže lokalna samouprava. Pošto po to, zato i pokušavamo da idemo u Ministarstvo privrede, zato pokušavamo da se to što pre nešto organizuje, da se izvrši ta pomoć između dve vlade, slovenačke i srpske, koja je u njihovim nadležnostima da to oni odrade. Lokalna samouprava tu ne može, ama baš ništa. Tako da ovi svi, lokalno koji kritikuju,
navodno, pa neka sad, oni su na vlasti, pa neka sad dođu da reše to. A koliko ja vidim, ništa se ne rešava u ovoj državi. Ni po pitanju zapošljenja, ni po pitanju regulisanja poplava, ni po pitanju ničemu.